Odavno futboleri Pirotskog radničkog nisu bili bliži povoljnom rezultatu na nekom gostovanju kao i u Kragojevcu, ali su nažalost i na stadionu Čikadača ostali bez bodova. Tamošnji radnički 1923 je uz dosta sreće na kraju ipak stigao do pobede 2-1. Naš tim je bolje otvorio utakmicu, najprej pripretio Mirkoviću. U 16. minutu Beli vode sa 1-0. U 16. tercu se najbolje snašao Aleksa Kostić Milutinović i savladao golmana domaćih. Kragujevčani su uzvratili, čak su postigli gol koji je opravdano poništen jer su Kovačević i Maksimović bili u nedozvoljenoj poziciji. U najgorem trenutku pobele, u zaustavnom vremenu prvog plovremena, domaći tim je stigao do izjednačenja. Našeg štopera Dojkića je lopta po proceni sudija pogodila u ruku u 16. Tercu, a sudija Jelena Cvetković pokazala na belu tačku. Mirić je kazneni udarac pretvorio izjednačenje 1-1. U nastavku duel dve izjednačene ekipe. Beli su mogli da povedu posle slobodnog udarca koji izveo Tolić, ali se golman Kragujevačkog radničkog dobro snašao. I onda u finišu utakmicu 83. minutu neopreznost odbrane Belih iskoristio je Mirić i svojim drugim golom doneo pobedu Kragujevačkom radničkom 2-1. Već u nedelju Beli imaju još jedan težak ispit. U Pirotu gostu je ekipa OFK Žarkova, a na klupi Pirotskog radničkog debitovaće novi trener Nikola Puvača.